da bi zapravo tamo razumela da neki ljudi grade svoju istoriju na nama. Ja sam samo bio zlurad. To Elon Musk već najavljuje kvant, rekao kasnimo, trebalo sam pre njega da izađem sa predstavom. To je kao Grud vidio lančan. I Švedska čeka ulazak u NATO. Zašto? Šveđani neće NATO, većinski. Ali? Gore se pravi agenda koja se onda nama servira. Mi svi ovde znamo ko je gde, šta, kako, kome. Toliko o tom divnom globalnom svetu. Naše Srpkinje su imale pantalone na frontu i to je posle Prvog svjetskog rata postala moda. Dobrodošli u emisiju Rubikon. Mesto koje će sadržati sve ono što je važno da razumemo opšte društvene tokove i prostor u kome će biti sve one vrednosti neophodne da preživimo burne vremena i budemo na pravoj obali reke istorije. Poštovani gledavaci, naša današnja gošća je neko koga smo pozvali jer često kada se dotaknemo nekih tema vezanih za Evropu, svet, našu ulogu tamo ili ulogu Evrope i sveta u Srbiji, uvijek se postavlja jedno pitanje kako nas to vidi Zapad i kako mi vidimo Zapad na kraju dana. Pošto postoji mnogo predrasuda, čini mi se, i stvari koje bismo mogli da razumemo samo kada bismo čuli prave informacije, pozvali smo jednog insajdera, to je naša gošća Jelena Mila, to je vaše umetničko ime, tako? Jeste. Vi ste glumica i producent. Producent, pa sad i pisac scenarija i režije i tako. To je nekako posao koji ide u celini, kad čovjek zna da radi. To je kao Grud vidio lančan. Pa da, vuče jedno na drugo, da. Vi obitavate u Štokholmu i živite tamo od 98. godine. Jeste, pravo. Jedan specifikum jeste da ste jedna od retkih glumica, možda i jedina, to vi me ispravite, koja je igrala u Švedskom kraljevskom teatru na švedskom jeziku. Jeste, a koja je došla iz Narodnog pozorišta u Beogradu, u Srbiji. I to ne sa 4 godine, nego kao odrasla osoba koja je već... Jeste, koja je već imala jednu karijeru, pa 98. bilo je tu 5-6 predstava, znači na velikoj sceni, maloj sceni Narodnog, Atelje 212, u Beogradskom dramskom smo nešto isto igrali, ali to je bio jedan mali kabare, pa onda ostale scene Crnogorsko narodno, pa onda Ninja Kornjače. Kako je propao rock'n'roll? Kako je propao rock'n'roll, dobro, to je film već. Kako je propao rock'n'roll, Lepa sela, Lepo gore, Ubistvo s predumišljem, to su sve, kako da kažem, radile moje kolege, znači Srđan Dragojević, pa onda ko je radio Gorčin Stojanović, doduše pozorišni reditelj koji se prvi put probao na filmu. I tako, bilo je dosta, kako da kažem, vredno tog vremena. Tad sam bila Jelena Ivanišević, za oni koji hoće da vrate film, jel? Da, Jelena Ivanišević, i onda 98. praktično odlazim u Švedsku, u Stokholm i sa onako idejom da ću ostati tamo. Nije lako, od ideje do realizacije, ali eto, traje ta ideja još 25 godina. Sad ono što vi ste neko koji je aktivno učestvovao u našem društvu u vremenu kada ste bili u kulturnom miljeu, živjeli ste ovdje, radili, funkcionisali, primali platu, šta god. Vi ste relativno skoro imali za vrlo zapaženu ulogu u filmu Ravna Gora. U seriji Ravna Gora, pardon. Dobili ste i nagradu za žensku ulogu. Najbolju žensku ulogu. Sad, koliko se naše društvo promenilo, pošto mi koji živimo ovdje, nama te promjene dolaze kao onako žaba koja se kuva, ne primetimo ih. Koliko vi, kao neko ko ode pravite određene distance, koliko se naše društvo promenilo između filma Kako je propao rock'n'roll i serije Ravna Gora? Pa ja mislim da je ta promjena onako traži ne jedan život, nego više života. Ako se govori u jednom životnom periodu, pa znate šta, Kako je propao rock'n'roll, to vam je 89. Znači Aleksandar Barišić, bili smo na jednoj žurci u Beogradu, on je tada upisao dramaturgiju, ja sam upisala glumu. I to je praktično njegov, kako da kažem, rad kojim je upisao akademiju. Tada je napravljen omnibus sa ta 3 reditelja. Moj reditelj je Slavica, Vladimir Slavica. I tu je gospodin Gajić i ne sjećam se ko je radio prvu priču, ali u svakom slučaju Mira Furla, Manica Dobra, Bakočević, Zeleni zub, cela priča, Kojo, znači disciplina kičme. To je pokupljena ta generacija, ajde da kažemo, posle sad već i 90-ih, da kažem, film je sniman 89. i nismo znali šta će nam se desiti. Tako da
to je jedna onako lepa priča, da je Aleksandar insistirao da je igram, budući da smo tek upisala akademiju, kaže Enterprise mora biti Jelena. I onda je u celu tu veliku ekipu ušla sam u celu tu priču i bilo mi je simpatično raditi sa velikim imenima tada, ja budući da sam bila prva godina. Ali to je još ono vreme, ne mogu reći zlatno doba Miloševića. Tako da nismo znali šta nam se dešava. Nešto se mlelo, to je bilo sasvim izvesno, ali smo još uvijek mi bili neka lepa socijalistička zemlja, Jugoslavija, pa velika. Ako vi gledate, na primjer, sada naknadna pamet je najbolja pamet, da se razumemo, meni je sad lako da. Ja ne volim te naknadno, da, vođe borbi, lako je biti general na kraju borbi. Slažem se. Međutim, moram da priznam da ako uzmemo u obzir srpsko društvo, koje je tada, mislim, postoji kao i hrvatsko, kao i slovenačko, kao i društvo u Bosni i Hercegovini, u našem društvu, evo taj film Kako je propao rock'n'roll, još neki filmovi, oni se bave nekim temama mladalačkog bunta, mogućnosti da se probije taj jedan de facto totalitarni sistem, jednopartijski. To su neke glavne teme u Srbiji. Nema tih antiratnih tema u smislu da ljudi već osjećaju nešto, znači ne vidi se nigde. Imamo Ninđu, imamo Ninđu, mi smo totalno u nekim drugim pričama, kako je propao, ja sam Enterprise, mislim žurka u Beogradu, dvoje zaljubljenih. Da je bili policajac zli. Mislim, kako da vam kažem, mi smo u našem science fictionu, mi smo rad zvezda naše. Tako da mi, niko tu ne razmišlja ni o čemu. Znate šta je meni bilo simpatično, eto ja ne znam da je Aleksandar Barišić, možda će slušati ovo, ali ja sam u Stokholmu čula da je Barišić ubio, izvinjavam se na izrazu, Rolović. Znate, to su neki podatci koji čoveka lupe po glavi malo kasnije kad poraste. Jel? Ja ne kažem ništa nije vezano, ali hoću da vam kažem da su to neke priče mnogo čudne. Tako da mi smo živjeli u jednom lepom, kako da kažem, balončiću. I to su neke stvari koje čovek ne može da zna dok je mali. Kad je mali, on se igra i sve mu je lepo i bori se za ima neki svoj bunt, jel, kao pubertetlije sve imaju svoju neku priču, generacijski jeste. Mada, kažem, Zeleni zubi, cela ta priča muzička, to je jedna muzička scena Katarine Velike i svega toga koja se pojavila onda i kažemo 90-ih i koja je ozbiljno preispitivala vrednosti društva, sistema i tako dalje. To i dalje nema veze sa sukobom? Ne, naprotiv, oni su bili ti koji su, kako da kažem, ta muzika, imam i par drugova koji smatruju da rock and roll tadašnji jugoslovenski je zapravo trebao da vodi državu u smislu da prevaziđemo sve ovo oko čega smo se zapravo zakačili i što još uvek živimo. Tako da je taj rock and roll i kako je propao rock and roll, to je prosto ono kao nebo nad Berlinom, mislim kako je pao Berlinski zid, govorim film Wima Wendersa, tako da i taj kako je propao rock and roll, evo sad u razgovoru razmišljam, možda je neko promišljanje toga što će nam se desiti da nam zapravo taj neki rock and roll koji je bio takav kakav jeste bio dobar. Bio je sinonim za Jugoslaviju. Jeste. Eto, nekako smo ga prokleli, odnosno tim filmom zapravo nekako obeležili neko vreme koje dolazi. Jesu druga društva sa centrima u Zagrebu, Sarajevu, Ljubljani bila svesnija mogućnosti raspada zemlje? Pa ja ne znam, opet kažem, ja sam tada bila, ajde kažem, mala. Mislim, šta imam 19-20 godina, završavam akademiju, tad sam imala tad sam imala, ja sam znači upisala sa 19 godina akademiju. 89. imam iste te godine, ajde, opet na tu temu, jer kako da kažem, ja sam s politikom susretala kao sa zidom, šta je, o čemu ja treba da razmišljam. Bila sam u Sloveniji baš kad sam upisala akademiju, znači to je bilo u junu 87. Ja sam teo leta otišla, znate kako, u Trst čovjek da se obuče, kako to već bude sa nama ovde, i živjela sam malo u Puli, tu nešto imala sam smeštaj, pa su neki moji drugovi bili u vojsci, Miloš Petričić je bio tu negde u vojsci i tako dalje, pa sam ga obišla i tako. I sad, opet mladost ludost, stopiram da dođem do Pule, do Rijeke, ne znam gde sam više ni bila, i
I prima mi neki fini gospodin u kola i tako pričamo, rekao ja ću sad ovde i sad on onako razgovara i kaže, šta vi kao šta vi mislite kao u Srbiji, to je Slovenija. Ja kažem, ne razumem. Pa kao se postavlja meni neka pitanja, ja nešto pokušavam da mu odgovorim, ne znam, verovatno na temu Miloševića, politike i ostaloga. I onda mi kaže, a šta ćemo s Kosovom? 89. I ja kažem, pa ja ne znam, mislim, nemam neko mišljenje, to je tako kako jeste. Da bi ja zapravo kroz njega čula nešto, ja čak razmišljam da li je to, sad lupam, Janez Janša ili neko bio od tih ljudi koji me tada primio, on je meni tada objasnio, ne sjećam se šta mi je rekao, ali on meni je rekao da ovako kako jeste ne može da bude i da će se skoro to sve cepati, 89. Znači pojma niko nema. I onda je to bilo, znači Slovenija, slučajni prolaznik, čovek koji počne da mi objašnjava da to što recimo Srbija radi nije korektno, da ja uopšte niti stojim na pozicijama Srbije, stojim na pozicijama kao Beograda, mislim. Ono kao da smo slobodni, da volimo sve, da hoćemo taj neki svet, da kao nemamo ništa protiv svega toga. Tako da tu ja zapravo izlazim iz škole i razmišljam šta je ovaj čovjek meni pričao. Da bi zapravo posle nekog vremena razumela da je to nešto već krenulo, a onda, kako da vam kažem, kad sam srela tog, videla likove tih nekih ljudi koji su se pojavljivali, pa rekao, ovo je čovjek. Ja sad ne znam ime tačno da kažem, ali mislim da je to bilo to. Tako da, da, kažem, bili smo slobodni, imali smo nekako i ta Jugoslavija, ne znam, imali smo hrabrosti, imali smo odvažnosti, mislim, ja kao žena tada. Znate, jer kad odete u Švedsku, stalno vam objašnjavaju ravnopravna žena, ravnopravna žena, ravnopravna žena, ravnopravna žena. Ja razmišljam, Bože, šta je njihov problem? Mislim, mi toga nemamo. Nemamo tu vrstu ravnopravnosti, da su njihove plate, ne znam, i dan danas 20-30% niže od plata muškaraca. Bez razloga, na istoj poziciji. Mi to nismo imali. To smo dobili sa tim nekim komunizmom, drugarica, ravnopravnosti i tako dalje. Tako da priča o ravnopravnosti ponekad može i da nas preskoči. Ne kažem da je idealno, ali te neke problematike koje Zapad ima, mi smo to odavno prošli. Pa sad se vraćamo tako što smo pokvarili, pa da iz početka rešavamo. Pa da, na primjer, ali mislim da su opet neke stvari ostale. Bila je isto neka emisija, bila neka koja je prikazana, neka geografska mapa Evrope i onda su objašnjavali broj žena na vodećim pozicijama. Pa recimo Švedska 2, 3, ceo taj nordijski svet 3, 4, pa nešto Francuska možda 5, pa 17 jedan. I ja rekao, da li mi ovo dobro vidimo? Kao Balkan je, pa. I sad voditelj kaže, šta vam je ovo ovde 17? Kaže čovjek, pa to je Srbija. I oni si, smeju se. Ja kažem, da li su to ljudi normalni? Umesto da vide podatak da su žene u 17, pazite, švedski naučno istraživanje daje podatak u kojem nas ima 17, a tamo, znači, Evropa broji 3, 4, 5, 6. Znači, to je jedan podatak na kojem se ja ne bi smejala, nego bi možda počesala se po glavi i razmislila zašto je to tako i kako je to tako. Mislim da je to neko vreme pre toga, čega nismo svesni. Opet kažem, nije idealno, pozicije su takve kakve jesu, ali je ipak nešto je malo pomereno. Samo ćemo da se vratimo još malo na ovu temu, zato što pogotovo je zanimljiva ova priča iz Slovenije koju ste ispričali. Film serija Ravna Gora. I sad imamo jedan raspon društva. Lepa sela, lepo gore, jedan antiratni film koji zaista govori o najgore mogućem delu tog građanskog rata, ali jedan raspon od društva koje je rock'n'roll, svi smo mi isto, građani sveta, šarene boje, jeste sve to nešto što trebamo. I sad imamo situaciju da se producira i snimi jedna sasvim solidna na kraju dana serija koja se prvi put bavi tom temom. Šta se promenilo među vremenu u srpskom društvu? Pa ne znam šta se u srpskom društvu promenilo, kod mene se drastično promenilo. Znate, otići iz Beograda, ja sam otišla iz te 98. iz Beograda kao, kako da kažem, globalista. Kao neko ko je rekao, ok, ja sam sad neko ko ima 20 sad i nešto godina i malo mi je dosta svega ovoga, u smislu ja bih volila ipak da se bavim samo glumom i odem u taj neki zapad, sad ću ja da vidim sve te vrednosti, veličine jer ovo je kao bila poslednja rupa na svirali, ovo gde smo mi bili.
Da bi se desilo da zapravo ja tražeći tu neku kulturu mimo naše kulture, ponekad ukapiram da je zapravo da tamo, bar na severu Evrope, neka forma siromaštva u odnosu na ovo što mi imamo ovde. Kulturnog, govorimo o književnosti, dramskim tekstovima, govorimo o muzici, govorimo pa i poeziji koja je deo mog zanimanja, ali pre svega literaturi, budući da smo fakultet dramskih umetnosti, pa se nekako bavio ti dramskim tekstovima, pa imaš neku istoriju, pa imaš istoriju jugoslovenske drame između ostalog, pa sad imaš Marina Držića, pa sad imamo ovo, pa imamo neku renesansu, pa i pre renesanse. Znači, pratimo jedno kretanje evropsko. Genijalno je da oni ne znaju šta je renesansa, pa je genijalno što ne znaju šta je barok. Znate, to je sve njih... Kako ne znaju? Pa ne znaju, oni su dobili informacije od Evrope, to kod njih nije dolazilo. Oni su bili feudalizam do pre 100-200 godina, a onda su prešli u suštini u neku formu, ajde kažemo komunizma ili socijalnog kapitalizma. Tako da nemamo tu i shodno tome nemamo, Kristina je dovodila Dekarta koji je mučenik umro u Švedskoj. Znači oni su kupili ljude iz Evrope da dođu da bave se prosvetarstvom ili tako tim nekim stvarima. Vi nemate autohtonog pisca pre 18. 19. veka bih ja pre rekla. I cela ta priča odakle nama Dekare ili ti krimi priče, drame i tako dalje, svi su bili novinari prvo, uključujući samog Strindberga. Tako da ću vam kažem, sve to mnogo drugačije gore. I da se vratimo mi na ovu moju lepu seriju koju sam igrala, koja mi žao što nije produžena sa igranjem, ali... vremena su takva kako jesu i nešto nije bilo zrelo i žao mi je, pošto znam da je Radoš imao ideju o triptihu, da ne kažemo 3 serijala u kojem je ovo početak, sama Ravna Gora, pa onda trebalo se desi rat i onda je trebalo se desi posle rata. Znači baš da se da jedan tako prikaz svega toga, zaista je veliko zamišljeno. Međutim, ja mislim da je sam naziv Ravna Gora zabao prilično nož u svemu tome, zato što nešto se nije još, sve su to sveža sećanja. Drugi svetski rat, stradanje ljudi, neki pričaju o antifašizmu, drugi pričaju o mislim o royal varijante, znači o kraljevini, o patriotizmu, tako da sve se to zapetljalo, tako da sama serija i nije imala neke srećne okolnosti u samom vrhu, znači ljudi koji su vodili tada politiku recimo na televiziji RTS-u, prosto nije moglo dalje ići sa tom celom pričom. Pa promenilo se mnogo, ali opet kažem, eto prvi put postavljam to pitanje šta se desilo od kako je propao rock and roll do praktično se i moje nekakvo okretanje, jer ja kažem, uopšte nisam otišla iz zemlje kao neki ultrapatriota u smislu bila sam više u fazonu, aj ti nosite sve ovo, mislim, oduh ja da nešto radim pametno za ovu planetu, u smislu da se bavim glumom. Da bi zapravo tamo razumela da neki ljudi grade svoju istoriju na nama. Onako otvorenih ruku, široko, kako to već Beograd ume da odgoji, ili bar je tada mogao da odgoji, da stasaju mlade generacije, iz priče, ajde kažemo jugoslovenstva i kao metropole, odjednom razumem da neki ljudi prave svoju istoriju na našoj priči i ne mogu da razumem da ovi drugi to slušaju i piju i da je to tako. I onda je prosto i dan danas pričamo o tome da je lako baviti se patriotizmom recimo u Srbiji, ako si patriota vezan za Srbiju. Međutim, biti patriota van granice Srbije je dosta teško. Da ne kažem kao individu, ovde smo ipak nekako svi u jednom istom... A na koga ste to mislili kad kažete pravi istoriju na naš račun? Pa govorimo znači o grupama, ako govorimo da ako mi imamo, recimo, imali smo konflikt, uslovno rečeno, sa jugom Srbije, da ne kažem sa Kosovom, još uvijek postoji, pa imali smo konflikt u Bosni i Hercegovini, pa su tu bili i Hrvatska i Bosna, znači Bošnjaci, odnosno muslimani. Sa Slovenijom je to malo, kako da kažem, lakše urađeno, mada se vode da su oni počeli 90.
sukob i čak sam dobila jedan dokumentarni film, ono objašnjavaju isto da oni nisu bili svesni šta se dešava i sve im se slučajno desilo i zapravo oni su iskorišćeni u celoj toj priči, ali to je prosto genijalno slušati priče, ajde kažemo, posle bitke i revizije sećanja, da ne kažem faketa. Tako da, da, to je to. Mislite da su zahvaljujući nekoj našoj nesnalažljivosti te neke etničke grupe koje su sada postale države napravile svoju nacionalnu istoriju? Pa znate kako, oni su imali neke gotove narative. Znate, mi nismo imali narativ. Zato sam vas pitao kako ste vi bili svesni u Beogradu kao neko koji učestvuje u kulturnom... Ne, pojma nisam imala. Ja sam studirala teologiju, što je sad isto jedan podatak veliki zvanični i sećam se da smo bili u Sokolcu, gde je bila vojska. To je sad, ja ne znam, 94. 5. 6. Nije 6. Malo pre toga je bilo. 4. Tako. Ne može biti, 95. 96. I tada srećemo, ajde kažemo, u vojsku, znači bio je Mladić, bio je Karadžić, bio je Vidovdanski sastanak, tako da ja sve to vidim, ali kako da vam kažem, nekako u Beogradu mi nismo imali rat. Mi smo samo videli kako se Beograd raspao, znači ono što je nekad bio grad se urušilo. Jedna generacija, moja generacija je nestala, da ne kažem pre svega momci. Ili su odvedeni na front ili su našli načina da ne učestvuju u svemu tome. S jedne strane, s druge strane pojavljaju se neke nove, uslovno rečeno, fizionomije, neki drugi ljudi iz nekih drugih krajeva. Razumijem da su velike tragedije, ali Beograd prosto nije više ličio na sebe i nije nikoga ni pitao i niti se Beograd bunio. Prema tome, primljeni su neki drugi ljudi koji su imali jako teške priče, ekonomija je bila nikakva. U ateljevu smo igrali, sećam se, Kneginju od Foli Beržera, Mucija Draškića, gde Smilja, glavna šminka, ovako pokaže jednu malu olovkicu i kaže, ovo mi je samo za glavne glumice. To je onaj kao da crta usta. Ovo mi je samo za glavne glumice. Sva sreća, imali smo svi neke svoje kao zalihe šminke, ali to nikad neće zaboraviti. Kaže, ovo mi je samo za glavne glumice. I ja rekao, dobro, snaći ćemo se. Tako da je to neko vreme, grejali smo se, pazite, u novembru, decembru igramo u Beogradu na takozvanom roštilju, ima one velika i još uvek postoji u ateljevu dva osvetljenja sa strane i onda igramo pa tu dođemo da se grejemo. Temperatura u sali je, mislim, ja ne znam, 10-15 stepeni. Pošto tada zaključili smo i vi i ja da na neki način društvo u Beogradu, u Srbiji, čini mi se generalno nije nešto pretjerano bilo svesno šta se valja iza brega. Da li smo sada svesni svojih nacionalnih opasnosti? Pogotovo tome što se snimaju serije, filmovi kao što je Ravna Gora, koji govore o jednoj strani naše istorije onako ponosnije nego što je do tad pričano. Pa dobro, pazite, ta serija ima i da naš čovek ubija onu tamo stranu, znači mislim da je Radoš hteo nešto malo kao da izmesti, da to ne bude samo naša priča, nego da bude neka priča koja se zaista, ajde kažemo, možda postojala. Pa ne znam, eto, kažem vam da prosto od nečega što je bilo kao opšte i univerzalno i svačije, onda razumeš da čekaj bre, neko ti se uselio i ne planira da izađe. Znate, ono kao, pa dobro, pustite Kosovo, pa ajde ti kao daj tvoja 2 metra kvadratna prostora, ti neko kaže ovo je sad moje i nek ti sedne tu i ti kažeš važi, super, baš je dobro, odlično se setio toga. Mislim, kako da vam kažem, ta vrsta nepravde prosto je znate šta je, mi ovde pomalo znamo, mislim, 2001. se desilo, sad nam je bio 11. septembra, 2001. se desilo ovo što se desilo. 10 godina posle toga, 2011. idu 2 filma dokumentara na švedskoj televiziji. Slučajno sam upalila televiziju, slučajno idu 2 filma. Znači, Sarajevo, izgubljeni grad i nešto Srebrenica. Norvežanin, čovek novinar, pisao priču, napravio dokumentarac o tome. I kako da vam kažem, sedim ispred televizora i rekao, da li sam ja normalna, šta sam... Znači, kreće neka priča šta je bilo iza kulisa u suštini, šta se dešavalo sa Sarajevom. Znači, jedna, uslovno rečeno, objektivna priča. Naravno da su posle toga švedska televizija, mislim, jedva su ostali ljudi živi. Koliki je bio pritisak, kako ste smeli to da pustite i tako dalje i tako dalje.
Tako da hoću da vam kažem da ovo što... Ja taj film preporučujem svima, taj vezan za Sarajevo. Dva su filma, jedan je Srebrenica... Srebrenica... Ne sjećam se, nije Srebrenica u naslovu, drugačije Ostavit ćemo mi to dole u emisiji. Znači, ja ga baš preporučujem, zato što je čovjek objektivan. Sklanjaju linkove, da znate. Tražila sam za jedno istraživanje, kad dobijete jedan link, momentalno nestane. Znači, onda ga stalno se izbacuje. Tako da je to bojazan, ali i može da se čak nađe pod, šifrovano, da ne bude taj naslov napisan, ali može da se nađe, kako da vam kažem, Norvežanin i njihov jedan čovek koji je pobegao u Americi, u suštini iz JNA, ispričao priču i faktografije, znači dokumentarni filmovi izlaze, cela ta priča i kažem, sedimo sred Stokholma 2011. ničim izazvano. Gledamo naše stradanje i razmišlja se da li je moguće da sam ja pre 20 godina sedela u Beogradu, živela, radila, kretala se, družila se sa svima, kulturnom elitom i svom ostalom elitom ovog grada i da pojma nisam imala, moguće. I onda dođe čovek i ispriča ti priču šta se desilo iza svega toga i kažem, a onda kreće ujdurma protiv televizije, kako su se usudili to da prikažu. Od koga krene to? Pa to su te, kako da vam kažem... Kako se zvanično zovu? Prvo da krenemo od zvaničnog naziva. Pa ne znamo, to su vam te neke grupe, koji su recimo dovedene iz Jugoslavije, oni su spašeni, oni su žrtve konflikta, obično su to od strane Srba bili spašeni. I onda se oni osjećaju ugroženom, to je ta cela priča da kažemo svemu tome što se dešavalo. Ja ne želim prosto da izgovorim te niti reči, niti imena, jer ne bih da pravim neku marketing, ali svakako jedna priča koja potpuno ima svoju agendu i gazi po tome. I to što je problem, da se sad vratimo na ovu Ravnu Goru, onog momenta kada izađemo, znači kada izađete iz vaše zemlje i pobate da kažete odakle ste i šta radite, ne ilazite na zid, čak ga ne ilazim i sad. Jedan mladi dečko mi je rekao, kaže, Jelena, kao ja sam morao da sklonim, zamolio me da sklonim jedan link, kao nekome smeta. Pa ste sad televizija, isto je televizija bila, smeta zato što da ne bismo šta? Ono što je zanimljivo tu, to je da vi znate da nama Evropa kroji kapu manje ili više. Vi znate da šta se desilo pre neki dan sa ovim izaslanikom neke Evrope ili već sveta, pa šta je Dodik uradio, pa mislim da je Schmidt, kako se zove. Da, izaslanik je prava reč. Izaslanik jeste, ja ne znam kako se zove. Pa on bi trebao da zove visoki predstavnik, ali nije baš nešto legitimno preterano, pa onda mi bude izaslanik. Ja se izvinjam što nisam politički potkovana tom terminologijom. Ne, nije visoki predstavnik, zato što nema mandat, mislim show. Onda izaslanik, nema veze. U svakom slučaju, ali da li me razumete, znači, gore se pravi agenda koja se onda nama servira. Jer mi svi ovde znamo ko je gde, šta, kako, kome i ništa se nije desilo kod nas istorijski posljednjih 5 minuta, dešavalo se 50, pa možda koji sat, pa možda koji 5, 10, 50, pa i 500 godina, razumete, pa i 1000 godina, pa i 2000 godina, pa i 5, 6, 7000 godina, razumete, tako da priča o srpstvom poreklu ne možemo da ga svedemo na priču od posljednjih 5 minuta, medijske kampanje. Tako da hoću da vam kažem da sam onda razumela mustru, a to je da u suštini ti ljudi su aktivni gore zato što kada se pritisne gore, onda se dozgo pritiska i sve ovo ostalo dole, odnosno da se spusti neko i da kaže neku priču. Jer oni gore prave famu o tome što se ovde možda i nije desilo, razumete, ili se desilo, ne baš tako. Čisto da se razumemo, vi ne morate izgovoriti, ja ću, kada vi kažete grupe, mislite se na grupe Bošnjaka koji su emigrirali u toku pa to vam je Handkeova priča, znači Handke, ja se bavim, opet da kažem, izlazim samo u okvirima kulture, znači Handke dobio Nobelovu nagradu, hvala ti Bože, znači čovjek je očekivao tu nagradu i digo ruke, kad je dobila Jelinek, kao ne može sad Austrija da dobije na svakih pola sata Nobelovu nagradu. Međutim, desila se ta 19. i on je dobio za 18. Znači malo je ušao onako kao sa dvoje, kao da ne bude samo jedan. I da bi zapravo krenula ujdurma od strane bošnjačke priče kako je moguće da jedan
takav i takav pisac dobije koji je odgovoran za sva masovna ubistva. On je lično to radi. Naravno. Da dobije to. I onda oni nisu hteli da povuku, što je najluđe, nisu hteli da povuku nagradu, nego su hteli da obore akademiju. Pazite vi dokle to ide. To je već malo preveliki zalog. Ali pazite, malo su ona mrdala pre toga. Godinu dana pre toga nije bilo nagrade, pa su sad dobili kao 2, a to je bilo neke njihove zakulisne radnje, neki odnosi. Pričamo o Švedskoj kraljevskoj akademiji nauka. Jeste, znači Nobelova nagrada, pa sad za književnost, mislim da je 2018. nije dodeljena i onda je 19. dodeljena dvojici ili dvoma dva autora. Jedno je bila Austrijanka, nije Austrijanka, ona je bila Poljakinja, da. I Austrijanac u ovom slučaju, mada živi u Parizu, Petar Handke, i onda je krenula, kažem, to su bili čak i moji dobri prijatelji iz pozorišta su kao nešto demonstrirali, to je smešno, par Šveđana i njih, ovih naših domaćih, kao demonstriraju, jest kao nešto preko neta, rekao, možda ne znaš sve, pa je glupo, prosto da te obavestim. Kažem, šta, ti negiraš? Ja rekao, ne negiram, ali ne znaš drugi deo priče, znači, nemoj to da radiš. Ne, kao, znaš, to su Šveđani su levica, per se, vrlo zanimljiva levica, znate, levica švedska je vrlo, vrlo zanimljiva, ali nema veze. U svakom slučaju, da se vratim ovde, znači, jaki su struje svega toga nečega i jednostavno se osjećate kao Srbin, pa i kao Crnogorac, ugroženim. U ovom slučaju ja sam Crnogorka i Srpkinja, tako da prosto se osjećate ugroženi. Je li moguće da su tako neke, to su suštinske udruženja građana, nisu to neke zvanične državne formacije, da se razumemo? Pa imate tu, znate kako? Na koji način, koje su njihove glavne poluge moći? Pa opet kažem, ja se ne bavim baš politikom, ali ono što sam videla iz kulture, znači postoji jedno ime koje se zove Jasenko Selimović. On je čovek, moja generacija, ja mislim da smo čak i godište, završio glumu u Sarajevu. Umeđu vremenu se uspostavlja da je on kao pobegao, on je izbeglica iz Sarajeva. Sad dobijam podatke da i nije možda, njegovi su bili u nekoj diplomatiji, radili su u Švedskoj i tako dalje. Slučajno, ajde, nije proveren izvor, tako da nek ne bude zvanično, nezvanično saznajemo, da bi taj isti čovek vrlo brzo napredovao. Znači, on je bio direktor Göteborgskog pozorišta u kojem je Bergman bio direktor pozorišta. Znači u vreme svog, ajde kažemo, rasta kao reditelja, a onda isti taj čovjek postoji direktor švedskog radija. Sad to vam govori o Švedskoj. Švedska je jedna demokratska, otvorena, takozvana liberalna demokratija, koju oni kažu da imaju, ta demokratija se zove, kako se nazva, revijalna demokratija. A o tome možemo malo posle ispričati. Mi Šveđanka reka, kaže, prvi put čujem da se nešto kaže revijalna demokratija. Pa kaže, imamo je na surface, znači imamo je kao na površini, a zapravo šta se dešava. Da. Sve je demokratski na pisti, a pozadi nemamo pojma šta se dešava. A to, mislim, znam iz 1001 mog iskustva da ljudi jako veruju tim medijima, šta god da se pojavi, znači o Miloševiću, da, ali čekajte, to vam je televizija rekla, ne, kao Srbiji u tom kontekstu. Mi smo nepoverljivi narod, drugo. Da, mi nismo kao, ja njima objasnim, pa čekaj, nama je ovde Milošević priča svašta i mi svi ha, vidiš šta priča čovjek na televiziji, ja odem gore, oni mi kažu, ne, to je rekla televizija. I onda mislim, čekaj bre, ko ovde nije normalan. Jedan slučaj, vi ste mi idealna adresa, a to je, na primjer, za nas je to nepojmljivo, za naše društvo, generalno za čitavu tu priču, Balkana, mogu slobodno da kažem. Ali za srpsko društvo to je tek nepomnjivo, pošto mi imamo vekove kontinuiteta života sa islamom i prosto mi to smatramo... Friendship, brothership. Mislim da nigde na svetu ne postoji... Bratstvo. Tako je, ne postoji nigde toliki kontinuitet. Da. I uvek, kad napadam nešto, ja uvek napadam bošnjačku politiku, ne bošnjačke narode. To meni nije... Paljenje Kurana u Švedskoj. Ja kad sam bio u Štokholmu... Znači, potpuno neverovatno. Mislim, lepo u smislu koliko iracionalno. Koliko to jedna ludost jedna. To apsolutno nema veze sa muslimanima koji žive na Balkanu, to je, verujem, jedna globalnija priča. Ali ja kad sam bio u Štokholmu, sad ti prođeš centrom i još tamo ograđeno i sad ovdje su Iranci, ovdje su ovi, ovdje su oni. I svako tu protestvuje i niko nikog tu, policija ima ogradi boksić i oni u tom boksiću mogu da rade šta hoće. To je, sad,
to isto društvo. Ok, ako kažemo da je to tako, onda je to tako. Sad vi, na primjer, spalite Kuran. Prvo, čemu to? To ne mogu da razumijem, ali ajde manje više. Ali kako švedsko društvo to kaže ok? Kako je njima to ok? A onda, ne daj Bože da ja izađem i da kažem da LGBT zajednica nije ok, uhapsili bi me najgore... A ne, to je bez veze, da. Da. Znači, to mene kao Srbina zbunjuje, da ne kažem kao Balkanca, to mene zbunjuje što sve možemo, ako možemo sve, onda možemo, i onda ja izađem i kažem, ne, LGBT zajednica šteti našem društvu, znači, pravo bi se kao bos po trnju. Čak ne znam i da li bi zakonski verovatno odgovarao. Našlo bi se nešto, ali kad hoću da spalim Kuran, Kuran je nekom važan koliko je meni Biblija. Ja to sad i postavljam pitanje. Možete vi nama da probate kao neko ko se bavi kulturom, vi pričate opet i družite se s intelektualcima Švedima, ne sa... U čemu je štos? Veliki problem i to će ih koštati glave, ali nema veze. Da, ne zalazim, ali kažem bila je promena. I sad ta ista politika koja malo, kako da vam kažem, sad već malo zveči. Znate, oni još uvek podgrevaju staru pitu i tako dalje. Evropa to prihvata u tom smislu. Ja mislim da Evropa to radi pomalo i svoju problematiku sa istom tom grupom. Ne može da reši. Sve na koju grupu mislite? Pa opet govorimo o toj muslimanskoj grupi i najlepši podatak, to mi isto sad iz prve ruke podatak koji ja i Šveđanima objašnjavam, da li ste vi čuli isto što sam ja čula? Ulf Kristersson, trenutno je predsjednik države, bio je u jednoj ovako ozbiljnoj emisiji kao vaša, znači švedska televizija zvanična agenda, priča se o mržnji protiv muslimana. Znači, Kuran se pali se ambasada u Iranu, Iraku, položaj muslimana se odjednom diže na agendu, drastično Erdogan, pazite, sve to ulazi, Rusija, problem sa Ukrajinom, znači diže se, kako da vam kažem, sve se diže na jedan visoki nivo predostrožnosti i treba da se vidi šta ćemo mi sa tim, jer ako ovaj spaljuje knjigu, ja zovem knjigu, jer ja ne vidim da on tu spaljuje Kuran. Prosto mentalno ne mogu da razumem, čovjek ne zna šta radi. Ne, on čovjek definitivno ne zna šta radi. On ne zna šta radi. Da. Tako da u tom momentu kada bih ja recimo, ne bih volala da neko spali Bibliju, a ne mislim ni da bi Švedska bila srećna da neko izađe i spali Bibliju. Lično pogledajte zastavu Švedske, ona ima krst. Ona je hrišćanska zemlja. Imate celo okruženje, to su crveni, beli, u kombinacijama jedina žuto, pošto sad radim neki Nordic Noir, istražujem, mislim zastava države je vrlo hrišćanska. I mi govorimo o jednoj duboko hrišćanskoj zemlji. Ona jeste protestantska i u tom smislu je oproštena, u smislu da je možda izgubila tu neku našu težinu, dubinu, stradanja, značaj, izgubila je monaški red sa protestantizmom, tako da je otišla malo nizvodno, tako da kažem, nije više uzvodno. I gubi, to je ta sekularizacija 2000. godine, znači više nemate obavezu da plaćate crkvi kao državi, sad svako plaća svoje zajednici, na nivou poreza državi i tako dalje, razumete? I to je taj razvoj sekularizma. Ali svejedno su oni duboko hrišćanska... Nećemo sad to da zalazimo. Znači bavimo se surface-om, znači bavimo se ovom površinom, mi smo sekularizovana zemlja, demokratska zemlja, svako ima pravo sve. Znači, hoćete da se spalite na trgu, možete. Mislim, verovatno će vas ne bi dozvolili da se uništi život, na primjer, to bi baš bilo bez veze, ali sve to gde ti imaš pravo, jer ako ovaj ima pravo, zašto ovaj drugi nema pravo? Ako ti možeš da pričaš o stradanjima ljudi na Kosovu, zašto ovaj ne može da uzme knjigu i da je spali, a on ne uzme papuču i spali je, razumete to, znači sve... Ali opet postoje u tom društvu neke crvene linije koje se neće dozvoliti. Vi možete da pričate, na primjer, o stradanju ljudi na Kosovu, ali nećete baš tako da dobijete ni prostora. Dobit ćete, pitanje samo ko će da vam stoji u publici. Daće vam. Možda neće neke institucije, na ulici možete. Ne, pričam za institucije, na ulici. Ne, institucije ne. Ja čisto sumnjam da bi mogao da pali knjigicu. Ja zaista mislim da se radi o knjizi, jer taj čovjek ne zna šta pali.
To je ono moje neko mišljenje. U svakom slučaju, ako ima neku potrebu da ima, ne radi se to. Prosto se to ne radi, nešto drugo se radi. Ali hoću da kažem, opet da se vratim na ovu priču, Ulf Kristersson, koji je kao predvodnik, ajde sad tako da pričamo, znači on kaže, razlozi mržnje prema muslimanima su, pa navodi, ne znam, jedan, drugi, pa ovaj teroristički napad koji je bio, znači 5. Znate koji je 5. razlog? Znači nećete verovati. Ali čovjek to par puta u emisiji ponovio. Rusi šire muslimansku fobiju u Švedskoj. Rusi? Ajmo sad, idemo iz početka. Znači, Rusi šire muslimansku fobiju globalno u Švedskoj. Da li ima nešto loše da ne rade Rusi? Ne znam. Ja ne znam, ali pazite, mržnja prema Rusima je na nivou, oni se mnogo plaše njih. Sad ja istražujem te nordijske zemlje i vidim da su oni zapravo jako povezani sa Amerikom. Pazite, Švedska, odnosno nordijske zemlje su napravile Ameriku. Mi pričamo o Englezima, da su oni dolazili, osvajali i tako dalje, ali ogromne enklave, ogromne glupe ljudi, istorijski. Oni su bili u Americi pre ovoga, jeste. Tako da ta vikinška priča, niko ne može da kaže da oni nisu preko ovoga dolazili do Amerike. Postoji neka izraživanja koje ima. Znači, od tog vremena, a naročito posle svega ovoga s industrializacijom, Švedska, nerazvijena zemlja, hladnoća, nemaština i tako dalje, oni su, znači, bežali tamo u ogromnim količinama. Znači, njihove seobe, naše seobe, znamo, crnjanski, njihove seobe, William Moberg, popisuje porodice, svega i svačega, kako su se snalazili tamo, kako nisu im učili, kako su učili jezik, kako su prve sticali sve to. I onda, znate, povratno imate da je Švedska povezana, kao sad pričam, ne znam, Srbija i Crna Gora, Rusija i Ukrajina. Znate, sad će ići jedna bombica isto za ovo vaše razmišljenje. Imam utisak da su nordijske zemlje, Ukrajina za Ameriku. Ne znam kako da vam objasnim, potpuno čudno zvuči. Ali mnogo veze sa Amerikom tamo postoji. I prosto, ja mislim da je tu stavljena velika crta. Ona je napravljena kao tampon zona posle Drugog svjetskog rata. Znači, Finci ne smiju da budu tu, Šveđani su neutralni. I šta im je falilo da ostanu neutralni? Šta im je falilo da ostanu neutralni? Pa mogli su da završe rat. Jer ako su posredovali u našem konfliktu, ako su posredovali u svim mnogim ovim konfliktima modernim, savremenim po svetu, eto prilike da budu Božji narod, razumete? A se osjeti kao posledica po Srbe ta rusofobija? Pošto mi htjeli, ne htjeli, nas poistovećuju prosto. Ja ne dam to, ne znam. A da li se tu negde možda u društvu? Vrlo moguće, mislim da medijski, znate, znate, Federera, teniser Federer, Nadal su igrali tako, pa su igrali ovako, pa je Federer igrao ovako. Niko ne kaže Španac, niko ne kaže, ne znam, Amerikanac. Ne, Nole je stalno Serb. Užasno mi iritira. Čekaj bre, čovjek se zove Novak Đoković. Ok, teško je Đoković, ali Nole nije toliko komplikovano da se piše medijski. Ne, možda u naslovu Novak Đoković i sve vreme teksta je Srbin. Ne, pa valjda je prvo teniser, pa je onda Srbin. Mislim, to se isto objašnjavala. Ok, on ima svoju veru, on voli Srbiju, mislim, sve u redu, ali ja mislim da je Nole prvo teniser, prvo pobeđuje kao teniser, a onda je i Srbin. Ne pobeđuje on prvo kao Srbin. Mislim, to je taj moment. Tako da isto, znate kako je u glumi, kao ti si ovo, ja sam ovo, pa čekaj, umetnost, moraš biti slobodan od tih nekih ograničenja, pa uslovno rečenih i nacionalnih. Za sebe intimno mogu da te bole neke stvari ili ne, ali kad radiš posao, igraš se, znači stvaramo neku scenu, stvaramo neku fikciju, anuliramo se, ulazimo u neko novo tkivo, branimo to što radimo, znači od ubice do zlotvora i svega toga, znači moraš da štitiš, on stoji za nešto, kako da vam kažem, znači prvo si glumac, sad onda ćeš malo da kažeš, čekaj bre, jer je dobro da ja budem baš
Pa sad neki lik, da opet ne navodim imena naših glumica koje su igrale razne filmove u kojima su zapravo bili krajnje antisrpski sadržaj. Svi mi imamo različite stomake. To je istina, koji su vrlo često crevom povezani sa džepom. Da. Ne znam. Koji su nama mehanizmi? Pazi, imaju ambicije, znači imaju taj power, moć. Ja sam samo bio zlurad. Ja ću biti nežna i reći ću ne, ja mislim da se radi o ambiciji, da se to jedno dobijaju evropske nagrade odmah. Znači svaki film koji malo izleti, a ima taj začudnu formu maltretiranja, može. Znači ovde je sve dozvoljeno. Što mi možemo da uradimo kao zajednica u Švedskoj da ne da nas zavale, nego da predstavimo našu priču koja de facto postoji? Ne možemo mnogo. Ili možemo mnogo. Ajmo ovako. Ne možemo mnogo, mislim da su preveliki, prejaki. Mnogo smo mali da bismo sad nešto mi imali. To su ogromne financije. Da, financije su ne, pa opet vam kažem, znači Švedska čeka ulazak u NATO. Zašto? Šveđani neće NATO. Većinski. Radi se, Rusi imaju propagandu, a NATO nema. nema, oni su divni, to cvećem rešavaju. Nema, to je prosto genijalno. Tako da, ali to nije, to je demokratija. Jel? To je sve demokratija. Mi sve to u ime demokratije i to je super. Ali ovo je zločin, ovo je i tako dalje. I tako. Tako da, da, morat će da se počešu po glavi i sami Šveđani. Evo, dolaze im Rusi. Hteli, ne hteli. Erdogan im ne da unutra. Mislim, čeka se ta neka sednica. Zašto? Pa kao ne znamo. Ajde smislite. Šta je problem? Zato što su pustili Kurde. Aha, a gde su Kurde? A oni su na vlasti. Pa puštali ste i ljude iz Bosne na vlast. I nije bilo nikakvih problema. Prvi put nego kaže, izvini, ne možemo da stojimo u vojsci sa našim neprijateljima. Ne možemo. Ako smo neka Evropska unija ili ako smo ta alijansa za slobodu planete, kako ćemo da se borimo s neprijateljima? Znači, Kurd ne može da bude u vojsci sa Turčinom. Kraj priče. Mislim, razumete, toliko prosto ne ide. Toliko o tom divnom globalnom svetu koji da, i kraj priče. Idemo na teška pitanja. Jelena, vaša knjiga Čelične ratnice, je li tako? To je knjiga i monodrama koju vi govorite. I film. Evo da ću to što ste me dopunili. Ona govori o ženama ratnicama u Prvom svjetskom ratu. To je jedan vrlo specifičan podatak koji se sve više obrađuje istorijski, sve više podataka dobijemo, čini mi se što se više istražuje. Sad, da li je to jedna vrsta feminizma? Ne, Pa, šta hoću da vam kažem? Malo pre ste naveli, upravo to je bila željena reakcija. Naveli ste situaciju o toj priči o feminizmu. Pa, slušajte, ja igram žene, igram i Levu Marić Anještajn, igram Vasilije Vukotić. Apsolutne žene. Totalne žene. Znači, nemam problem sa tim ženama. Ali... U čemu je razlika između tog rodoljubivog viđenja tih dama, koje su ogroman napor uložile, i nekog feminizma koje danas se gura, čini mi se nekad malo više na silu, nekad i opravdano. Hajde kao ukratko da kažem. Znači imamo queer, pomenuli smo queer, znači LGBT, cela ta priča. I sad imate, ja se bavim recimo ženama na filmu. To je jedna agenda koja je popularna, Me Too, to je ludilo. I sad imate situaciju kao, imamo LGBT, daj ti nešto ženama. Wow, znači ravnopravno žena ulazi u isti koš. Pa slušajte, ako se pare daju za ovo, daju se za ovo, ajmo i to da završimo, razumete? Ne. Znači žene se stavljaju... Pazite, to ćete vidjeti gde god hoćete. Ravnopravna žena, LGBT... a sad da se bavim umetnošću. Razumete? Veliki problem. Tako da, no. Da, pozicija žena u svakoj poziciji. Jer žena stvara, postoji, rađa decu, biološki ima neke pozicije, predispozicije. Može ona da igra fudbal, ne kažem ja. Evo sad, igraju fudbal, mnogo dobro igraju fudbal. Sad sam gledala neku žensku ligu. Znači, ajde da žena može da radi sve. Znači, može da vozi kola, može da diže, ne znam, tegove neke i tako dalje. Ali ne moramo da bismo dokazali smo žene da radimo samo to.
Razumete, ne moram ja da bi dokazala da sam žena, da sad vozim traktor. Ok, mogu, nije pitanje, ako moram, uradit ću to, nosit ću oružje, sve ću raditi, ali nemojte da sad, ja bi isto i da rodim dete, da budem kod kuće, da kuvam hranu, zato što volim da znam šta jedem. Znači, nije mi poenta da mi drugi kuva, jer ne znam šta mi je stavio u hranu, meni je poenta da ja znam šta sam stavila u hranu i to ulazi u moj organizam, razumete? Prosto ta priča neka. A to ulazi u organizam moje dece i porodice cele, muža i tako dalje. Znači, to je nešto na čemu radim kao žena. To ne znači da sam kućna pomoćnica, niti da sam, kako se to kaže već, šta bi sve moglo tu da se desi. Ali naravno, ne ići ni do kraja. Znači, žena je tu, a ja sam ovde. Ne. Žena mora da stvara. Ako je žena umetnik, mora da postoji prostor u kojem može da stvara i da se bavi svim onim čime želi da se bavi. Jer nije žena samo za rađanje. Mislim, ne znam kako da vam objasnim. Prosto postoji kao žena da se bavi svim ostalim. Znači, period rađanja ona jeste jedna druga osoba. Znate, jedna emotivnost se tu prepolovi. Jedno je žena koja nema osjećaj dece i sasvim drugo je žena. Može da ima osjećaj za decu, naravno, ali drugi je posao unutra, razumete? Prosto je to sad, vi ste jedno telo podeljeno na dvoje, podeljeno na 3, 4, koliko ih imate. Malo je drugačije. Kako su te vaše žene i junakinje ove knjige? Pa slušajte, evo sad ću da vam kažem. Znači, to je bila 2018. Insistirala sam, mi smo počeli da snimamo film 2016. Ja sam 14. napravila predstavu, igrala 15. 16. I onda sam rekla, vidi, ja sat i po predstave neću moći da odigram koliko želim. Veliki je napor. Sad su mi u Velikoj Plani naručili, igraću je 28. oktobra, neki njihov dan oslobođenja, onda radit ćemo, ok, sad mi treba mesec dana da ponovim taj tekst, ali ću ga uraditi, pošto traže ljudi da ga igram. Znači, Čačak mi je dao, hoćeš li da uradiš Milunku Savić? Ja rekao, ja pristanem na sve to, Prislovnica, Sabor frulaša, možeš li, Jelena, da napraviš našu zemljakinju tu, ona iz Čačka? I ja rekao, hoću, i onda odem u Štokholm i razmišljam, čoveče, šta ću ja ovde? Ja sam u Štokholmu, kreće Prvi svetski rat, cela priča, ovi ovde hoće da dignu Franca Ferdinanda, da mu prave, sećate se, statu u Sarajevu. Pa rekao, šta ću ja sa Milunkom u Štokholmu? Ništa. Rekao, va vidi, i još jedna žena kaže, pa ti si više Nadežda Petrović. A vidiš, i ove žene sveta su bile tu. I ja kažem, čekaj, a zašto bi igrala jednu ženu? Ajde da napravim armiju žena. I ja napravim 13, odnosno 15 žena na sceni. Razumete zašto je sat i po. I svaka je dobila pitanje zašto sam se borila. I svaka iz svoje perspektive. Znači, više je tu bilo postoji neki zajednički light motiv za sve te žene koji ih spaja? Znate šta je light motiv? Da je svaka iz sopstvene pobude uzela oružje. Vi imate Bataljon film koji govori o 917. i Rusiji. Da se pojavljuje bataljon žena koji odlazi na front i praktično budi muškarci i onda se dešava 918. oslobođenje i tako dalje. Znači, oni su zaspali na tom frontu, ništa se ne dešava, ni napred ni nazad, piju, čekaju, ne znam kako će se rešiti rat. Dolaze žene, bukvalno kupe ih, ali oni organizuju žene. I žene dolaze da se bore. To je istorijski podatak, naravno to je sad serija film koji može biti ovakav ili onakav. Mi nemamo organizovanu grupu žena. Mi imamo pojedinačnu ženu koja Milunka, znači brat ne može da ide na front, kaže idem ja, presvuče se u muškarca. Sofija Jovanović, Beograđanka, možda ima više ordenja od Milunke, ali mnogo manje pričala, znači ona nije postojala, razumete? Pošto postoji njena unuka ovde, bavi se isto glumom, zapravo pokretom, kaže baš to, gađali smo se njenim ordenjem. I ona kaže, šta je sad, posle kad se sve to završilo, da se ja hvalim? Pa čekaj, nisam ja otišla da se hvalim da sam bila ratnik. Ja treba da budem, kako da kažem, dama iz Beograda, a ne ratnica. Katarina Šturce-Neger, isto došla žena kao novinar. Priključila se nekoj kao dobrovoljačkim pričama. Krenula da se bori. Flora Sens.
to je nešto što ne postoji na planeti. I danas imate predstavu Europeana, pisao ja mislim Slovak, imala je premijeru, ona je okupila kao čita prošli vek Evrope, kao kako je to izgledalo u 2 sata, šta se sve dešavalo, koje slobode su ostvorene, ljudska prava, države, nacionalnosti. I ide podatak, žene nikada nisu bile na frontu, one su učestvovale su za industriju i tako dalje, pravljenju, ne znam, ovoga, bile su bolničarke. Rekao, nije tačan podatak. Naše žene su išle u borbu i tad su žene počele da nose pantalone. Ako možemo nečim da se brendiramo u modi, to je da je naše Srpkinje su imale pantalone na frontu i to je posle Prvog svjetskog rata postala moda. Znači, Coco Chanel uvodi u modu pantalone, ne zato što se setila i bila pametna, nego zato što su naše žene morale da jašu konje. I nisu mogle da to rade u suknjama, a pritom su se preoblačile u muškarce. Ja ne vidim zašto se to ne uzme kao podatak kosmički, da ne kažem istorijski, otkud ženama pantalone. I svako ko mi kaže vidi nosi žena pantalone, da, zbog tih pantalona ti danas živiš. Razumete? Niko o tome nije razmišljao. Ovo je odradilo te žene. Samo govori o naporima koje su one trpile. I sad zamislite ovako, 2018. ja prijavljujem moj film koji krajnje govori o borbama žena, ne Srpkinja. U tih 15 žena je 5 Srpkinja. Ostalo su svetske žene, da ne kažem evropski. A sve više i više dolaze. I nisam mogla sve da ih popišem, ali sam one najpoznatije, ajde, stavila. I sad ja govorim i sad Šveđani ovako gledaju, puna sala, mi izašli nas. Malo rekao, da, to su žene koje su izašle u rat, Prvi svetski rat. Znači, došli su nam Dagens Nyheter, došli su nam Svenska Dagblad, to su vam najjače, došli su vam Politika, Novosti, znači najjače novine koje nikad se ne bave novim premijerama ako nisu neki najpoznatiji. I ja sam napravila, znači, pres konferenciju. Oni su pogledale film, ja sam izašla, slobodno postavite pitanja. Razumete? I ja se sjećam, ovako su izašle. Znači, izašla sa scene. Naravno, šta sam uradila? Ispričala sam Prvi svetski rat, ali sam objasnila da on nije počeo 14. Da smo imali 12. i 13. I da smo imali Žanu Merkus, znači Holanđanku koja je došla i učestvovala na Nevesinskoj pušci. Pa onda imamo Drugi svetski rat, Dijana Budisavljević. Slušajte, Dijana Budisavljević imala 24 godine sa početkom Prvog svetskog rata i 27 sa krajem. Ta devojka je videla šta su Austrijanci radili Srbima, odnosno ostatku Jugoslavije. I Dijana Budisavljević, pored toga što je bila, kako se zove, Dijana... Imervar. Imervar mi je naučnica. Nema veze, iz Innsbrucka je Dijana, nema veze. Austrijsko prezime. Udala se za lekara. Ali ljudi, ona je bila jako mlad čovek kad nam se dešavao Prvi svetski rat. Ja lično mislim da je nju Prvi svetski rat ponukao da ona bez razmišljenja uđe u Drugi svetski rat. To, onda imamo, šta sam htjela da kažem, da, onda imamo 90. Kolo srpskih sestrara se osniva 903. Pa intenzivno radi u Prvom svetskom ratu, pa se zatvara 42. Međutim, počinje sa radom 92. Kada žene ponovo ulaze idu u vojsku i kada postaje veliki broj izbjeglica i svega toga. Hoću da vam kažem, taj Prvi svetski rat sam malo prikazala iz jedne šire perspektive vremenske i naravno moje novinarke koje su došle na premijeru je zapitalo, jedna je bila, znači ide premijera filma 20. aprila, ovo je bilo recimo 17. aprila, Osveće jutro, ide u naslovu Srpska ratna propaganda. Da li razumete dokle to ide? I to švedske Dagbladet, Svenska Dagbladet, to znači novina koja se vodi kao levičarska, jer je kao Dagens Nyheter, oni su više kapitalisti, moderati i tako dalje. Dagens Nyheter kaže, žena brani, žena se brani iz rova, naslov. Oni su nešto razumeli. Ovi ne da nisu razumeli, nego su ga prebacili. Šta je bio problem? Kako je Žana Merkus mogla da se bori protiv Otomana? Radi se o 1876. Ali su njima Otomani sad potrebni da ih puste u NATO? Slušajte, da, to je vrlo genijalno, te 2018. godine. Znači, ceo tekst je bio, žene su bile i to je ta kao ratna propaganda, razumete, ali kako se usuđujemo mi uopšte da pominjemo to?
Sad je bilo, bioskop je hteo pokaže Jelena uđu u dijalog, kao, znaš, kao napravimo bubu, da dignemo prašinu. Rekao, ne, bolje mi je, jer neću otići daleko, mada mi je žao, možda ću odgovoriti. Sada već 20 godina, odnosno ne, 25 godina kasnije, gde smo, 23. I gde je Švedska danas u odnosu na 2018. I šta je bio postavljeno pitanje? Mislim, kako da kažem, sve ide na našu ruku, moju ruku, u smislu da taj film tek sad zapravo treba da se prikaže. Kad pričamo o filmu, pričamo o predstavama, o monodramama koje se vi i pišete i govorite, probat ćemo da zanimamo jedno malo šire pitanje kao nekoga ko se bavi umetnošću na oba pola Evrope, na jugu i na severu. Šta umetnost može da pruži danas čoveku kada smo svi nešto palcem scrollujemo sadržaje koji traju 30 sekundi, sve neki marketing, neki blic? Nemam ja tu problem. Pojavila se televizija, pozorište će se zatvoriti. Ne. Pojavio se digitalni, novine će se zatvoriti. Ok, smanjile su, ali i dalje se postoje, čitaju, kupuju i tako dalje. Mislim da ta cela digitalna, mi smo u jednoj eri novoj koja se zove ta digitalizacija, uskoro će biti kvantizacija. To je moj novi komad, radi se zapravo radim suđenje Handkeu i morala sam da izmislim sve u 1300 godina napred. I mi smo tada nema više kvanta. Evo sad žao mi je što Elon Musk već najavljuje kvant, rekao kasnimo, trebala sam pre njega da izađem sa predstavom jer radim poslednjih godinu dana. Sve to pada u vodu. Čovjek je ipak sastavljen od nečega što nije samo tehnologija. Želim da vas pitam jedno pitanje, ali to spada u rubriku Blitz pitanja. Dobro. Ćemo kratko nekoliko rečenica na svako od pitanja. Jelena, moram da vas pitam, to je prosto nešto što se i kolokvijalno čuje i što po mrežama, što ovako, sada već manje, ali ranije, pogotovo kad sam ja studirao, odrastao često. Otići ili ne? Mislim, otići iz Srbije u zapadnu Evropu. Otići, da. Ali? Otići. Ako imaš ideju da odeš, idi. Mislite da će se vratiti? Živećeš večno u grešci da nisi otišao. Izvoli, brate, široko ti polje. Mislim, zaista, počeo od mene same, da bi počeo da vrednuješ to gde jesi. I zato imate sad masu, vidite, ima ljudi odavde... Bolje otići nego kukati ceo život. Katastrofa. Da tamo teče... Mislim, da li da navodi moje glumce, kolege, koji su najavljivali da će da odu i niko se nije mrdnuo. Pazite, ogroman je to iskorak. Tuđinovanje vam je najteži oblik podvižništva u monaškom redu. Tako da, ajmo, idemo. Imamo mi posla i tamo. Posla ima mnogo. Onda ćeš nešto naučiti, pa ćeš malo vrednovati i tako dalje. Vraćaju se isto. Sad vidim da je trend vraćanja. Tako da nema bojazni. Nemojte samo ostati ovde i kukati. Molim vas. Ako su ostali, ima mnogo posla. Ako ste otišli, ima ne 10 puta više, nego 100 puta više, 1000 puta više posla za to što je trebalo raditi ovde. Znači, posla ima i u kući i ispred kuće. Samo kukanje nije opcija. Kukanje, no. Koja vam je omiljena stvar u Srbiji? Vreme. Evo sad kad me već pitate, znači stigla sam juče iz Stokholma, tamo je između 8, 9, 10 pa do 16, 17, pa se popne na 20, pa smo super leto. Još jedno pitanje, odakle vam motivacija da napišete knjigu Moj djed Vido Đurović? Brković, Đurović, od jutra su mi u glavi Đurović. Znači, naslov knjige je Moj djed Vido Brković. Pa pazite, ajmo sad da se vratimo na feminizam. Moj djed je imao 5 šćeri, moju mamu, moju tetku Ružu, Bosu, Ljubicu i Ljuba i Milicu. I pravo da vam kažem 6 muškaraca, od čega je samo jedan najmlađi brat preživeo. Ja radim predstavu 2 bitke Crnogoraca, Mojkovačka bitka. Slušajte, Mojkovačka bitka, Crnogorci su izlazili na Mojkovačku bitku kao na Kosovo polje. Jer se neki Armagedon ili ti armada neke vojske pojavilo dozgo i Crnogorci su stali na liniju i postoji dokumentarni film koji je radila radio-televizija Titograd. Onda imamo priču đeda koji je znači došao, bio je Pupinov pisar,
da li je bila tuberkuloza ili neka tako velika i on mučenik šta će u najboljoj snazi, nema šta, kuće se vraća, nema da se jede ništa, vrati se na Cetinje, to znam podatak, uzima pasoš i preko Fiume rijeke, znači rijeka je centar, odlazi za Ameriku. Kreće Austro-Ugarska na Balkan, znači kreće na Srbiju, na sve to što je ispod njih i tu se prijavljuju, znači taj list sloga ima, ja mislim, 150-200 udruženja po celoj Americi koji Pupin, uslovno rečeno, okuplja i 2 broda kreću. Prvi brod prolazi jedva, brod moga oca, drugi ide na Bizertu, na Tunis. I sad ulazimo u mračne tokove naše istorije, potapa se taj brod. Kako da vam kažem, želela sam da tu priču koju su moje mamine sestre držale u sebi ispričaju, da je zapravo sve palo na najmlađeg brata, Živka, koji se bavio svime time. One su se poudavale već kako to ide i praktično je celo imanje razapeto. Zašto? Zato što se zapravo pojavljuje se onda Drugi svetski rat, on je imao sliku kralja Nikole, nikada nije bio za novu vlast, ali nisu mogli da ga ubije jer mislim da ga likvidiraju, da ga sklone zato što imao velikog uticaja na tadašnje Bijelo polje. Bio građevinac, umeđu vremenu pravio sve te neke puteve i tako dalje. U svakom slučaju, ta knjiga je jedna vrsta i savremene moderne istorije i neka vrsta omaža. Sećanja, omaža, prosto sam zabeležila, znači šta je to, to isto riografski, zamolila sam sve moje tetke da ispišu svoje sećanje koje su žive i moje sestre, pošto je nekako ta ženska linija bila mnogo jača nego muška, ima muška, ali nije toliko jaka. I prosto da objasnimo, znači danas još evo sad ide propaganda kao žensko dete se računa u Crnoj Gori. What? Uvijek se računalo. Uvijek se računalo. Na jedan ili na drugi način. Idemo na Rubikon pitanje. Jelena, da vas pitam za kraj, kao nekoga ko je to sada već manje rastrzan, ali bio rastrzan na vreme između dve zemlje, 2 pozorišta. Gde je taj Rubikon koji niko ne treba da pređe da bi ostao svoj, ma gde je bio? Pa ja sam srećna, apropo odlaska, ja sam srećna što sam ja našla moj Rubikon. Ti si to što jesi gde god da si. Ja gledam naše ljude koji su nešto postali veći Šveđani od Šveđana, tu neku decu koja rastu, razumete, tog nekog Migailovića koji je ubio Anu Lind, to dete je bilo loše, roditelji su se raspali, ja sam sad igrala majku Mijailovića, pazite, nude mi ulogu. Da li da igram ovo? To će vam radiodrama dobiti Grand Prix Evrope. Znam pisca, on je radio jednu dramu u kojoj sam igrala i on je insistirao da ja igram majku Mijailovića. Ok. I onda sam rekla, ok, bolje ja da igram nego neko ko ništa ne razume o čemu se to radi. I odigrala sam je, naravno. Hoću da vam kažem da Rubikon se nametne. Znate, to vam je ili jesi ili nisi. Pa sad ako nisi, morat ćeš da tražiš gde si. A ako jesi, onda znaš gde si. I onda radiš to. Posle toliko godina i rada i stvaralaštva i ja znam i lično nekih priča koliko se borite i trudite i uprkos nekad i švedskom, a bogom i našem društvu. Tako da na jednoj stvari vam zavidim, to su ta decenijska energija koja je kao perpetuum mobile. Ne gubite. Eto. Rodite se ovde i imate. Hvala vam na gostovanju, odvojili ste dosta vremena za nas i nadam se da ćemo i u budući neke aktuelne teme prekomentarisati s vama koje se dešavaju na severu Evrope ili u Beogradu. Vrlo rado, hvala na pozivu i samo napred. Hvala što ste pratili još jednu našu emisiju. Zapratite kanal emisije Rubikon. Ništa ne košta, nama će značiti. I ono što je jako važno, delite naše sadržaje na društvenim mrežama i komentarišite kako bismo svi zajedno učinili da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.